Pozdrav narode, dobrodošli na Sport Fanatic kanal, novi video. Tema ovog videa je transfer Koste Nedeljkovića u Aston Villu, to jest njegova prodaja. I morao sam da se oglasim u vezi ovoga jer stvarno ovo su neke stvari na koje sam morao da reagujem. Dakle, Zvezda se odlučila na prodaju 18-godišnjeg bisera svoje omladinske škole, momak koji je dobio šansu u ovoj polusezoni kod trenera Bahara. Doduše, nije baš celu ovu polusezonu, više u ovom drugom delu, kada je stvarno bilo dogorelo do nogu i kad se vidjelo da taj momak ima ogroman potencijal. Moje mišljenje kad sam ga vidio prvi put na pripremama prošlog leta kad je Bahar preuzeo ekipu i davao mu šansu u pripremnom periodu, međutim onda kad je sezona krenula više taj dečko nije dobio šansu dugo vremena, tek onda nešto kasnije kad se stvarno vidjelo da to po desnoj strani mnogo škripi, da tu nema nekih pravih rješenja, odlučio se za Kostu Nedeljkovića koji je potpunosti opravdao očekivanja. Moje mišljenje je da je jedan od najvećih bisera Zvezdina, koje je Zvezdina škola i uopšte naš fudbal izbacio posljednjih 15-20 godina. Jedan od ogromnih talenata, momak ima sve kvalitete vrhunskog modernog igrača. Pokazao je to odmah u Ligi šampiona na debiju, kao da nema 18 godina, čak nepunih 18, sa 17 je debitovao, što je stvarno jedan od rariteta i kurioziteta u evropskom fudbalu danas. Jednostavno vidi se ko imalo poznaje fudbal, ko ga imalo prati neki određen period, vidi se kvalitet, momentalno modern bek taj, ima visinu, ima brzinu, ima centaršut, ima hrabrost, sve ono što treba da krasi jednog velikog talenta, jednog modernog mladog fudbalera. Već čim je počeo da igra u Zvezdi, već se pričalo o ponudama za njega, da je bio zainteresovan Leipzig, koji inače ima nos da prepozna te mlade talente koje jako dobro unovči kasnije. Zvezda je automatski potpisala sa njim ugovor, međutim to je možda i bila indikacija, znajući Zvezdinu upravo i kako rade, da se sprema prodaja i da ima nekih ponuda za Kostu Nedeljkovića. To se i obistinilo na kraju. 9 miliona eura plus 15% od naredne prodaje, to je transfer. Kosta Nedeljković, šta reći, Zvezda je imala problema na toj poziciji desnog beka. Pronašlo se to rešenje u Nedeljkoviću i to je trebalo da bude rešenje za bar naredne 2-3 godine u Zvezdi. On je tek napunio 18, međutim u Zvezdi su rešili da prodaju. Kad se na prvi pogled pogleda 9 miliona eura i nije možda tako loše, međutim moje mišljenje je da ovaj dečko već naredne godine vredi duplo više. Postoji ozbiljna najava da će biti na spisku putnika za Euro i da će tamo možda i dobiti šansu od strane selektora Stojkovića. Mislim, ja stvarno to očekujem, bez obzira na sve. Mislim da Pix ima hrabrosti da to uradi i da će uraditi po toj desnoj strani, možda dati šansu Nedeljkoviću, što bi automatski podiglo njegovu cenu, ali u Zvezdi su rešili da to momentalno unovče i da ga prodaju i to je još jedna od odluka koja potvrđuje ono moje mišljenje odavno, ne samo do ove uprave, nego i mnogih prethodnih, da se za bilo koju ponudu, za bilo kojeg igrača, Zvezda bilo koju ponudu za bilo kojeg igrača prihvata i automatski ga prodaje. Pored Nedeljkovića spominje se i Mijatović da će otići iz Zvezde, dečko koji je samo godinu dana stariji, tako da Zvezda svoje najtalentovanije odmah prodaje. Prosto je neverovatno da se Zvezda odlučila na ovakav korak. Ja ne znam kome nije jasno da ovaj momak vredi duplo više već za 6 meseci ili godinu dana, to je 100%. S obzirom na kompletnu situaciju kod nas, Zvezda naredne sezone opet ima šansu da, mislim, bez obzira što je Partizan svoju jesenju titulu, realno gledano očekuje se da Zvezda možda na kraju osvoji titulu i da opet nastupa u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Mislim, najvjerojatnije će Zvezda igrati neku Evropu, Ligu šampiona, Ligu Evrope, što je opet prilika za tog momka da poveća dodatno svoju cenu kao standardni prvotimac, što bi sigurno bio. On će ostati doduše na pozajmici u Zvezdi, nakon tog potpisa za Aston Villu ostaće na pozajmici 6 meseci do kraja sezone i onda će preći u Aston Villu. Pitanje je koliko će tamo i šansu dobiti, mada on stvarno izuzetan je talent po meni.
odavno nisam vidio, možda od Nemanje Vidića ovako neki igrač u našem prvenstvu me nije oduševio sa svojom pojavom na terenu, tako mlad. Posljednji put ovakav osjećaj imao sam kad sam vidio 20-godišnjeg, 19-godišnjeg Vidića na terenu u Zvezdi. Jednostavno videlo se koliki je potencijal tada i znao sam da će završiti u nekom velikom klubu. Tako predviđam i za Nedeljkovića, mislim da je ovo samo usputna stanica. Mnogi predviđaju da Nedeljković neće dobiti neku preveliku šansu u Aston Villi, mislim da je to greška, da kogod ga vidi da će se on sigurno uklopiti i sigurno će pokazati kvalitet. Ako imalo sluha bude imao trener, ali opet treneri i menadžeri u Premier ligi, jel? Drugačija uloga nego bilo gdje drugdje u Evropi. Znači, odluka tog menadžera je bila da ga dovede, očigledno, i siguran sam da ima ideju da mu da šansu i očekujem sigurno i moja prognoza je da će iskoristiti šansu. Moja želja je da ga vidim i na Evropskom prvenstvu i da mu da neke minute Pixi, možda ne standardno, ali sigurno da mu da šansu i to je ono, mislim, i to su sve neke stvari koje govore u prilog tome da je Zvezda jako loš potez napravila u ovom trenutku. Zvezda zavratila jako velik novac ovim učešćem u Ligi šampiona. Duše bilo je i troškova, ali bit će i prodaje, ali mislim da je zadnji igrač koji je trebao da se proda upravo Kosta Nedeljković i pokazat će vreme, ali ja sam siguran da će taj momak dostići cenu duplo veću već za najmanje godinu, za maksimalno godinu dana, a u budućnosti bit će jedan od boljih na toj poziciji u Evropi, bit će standardni član naše reprezentacije, to sam ubeđen. Tako da ovaj potez, ne mogu da shvatim ovaj potez uprave Zvezde za dečka koji je napunio 18 godina i da bez obzira na ponudu, a ova ponuda ko imalo gleda i prati fudbal već za 6 meseci ili kažem godinu dana može da bude samo duplo veća, a sve nekako ide i na ruku tome. Međutim, u Zvezdi to nisu prepoznali, nego na prvu ponudu su odmah reagovali i naravno prodali Nedeljkovića. Zaista mi je žao. Mislim, uopšte nije to samo u Zvezdi, to je svuda. Evo, svedoci smo u Partizanu prodat je također jedan mladi, izuzetno talentovani centralni bek Ilić, koji je također dobio šansu u ovoj polusezoni, i u prošloj polusezoni, ili u ovoj odigrao stvarno odlično. Biće i on sigurno na spisku reprezentacije, tako dva bisera našeg fudbala napustit će naš fudbal ove sezone, tako da je to u principu jako loša politika naših najvećih klubova koja se nastavlja decenijama unazad i stoga u principu naši klubovi i naš domaći fudbal ne može mnogo da dobije, možda može reprezentacija da dobije, ali domaći fudbal svakako ne. Prodati jednog ovako mladog talentovanog igrača u ovim godinama nema po meni nikakvo opravdanje i te stvari apsolutno ne razumem, tako da sam revoltiran ovom prodajom, morao da se oglasim, da kažem svoje mišljenje u vezi toga. Što se tiče ovog videa, to je to. Vi pišite vaše mišljenje u komentarima u vezi ove prodaje mladog zvezdinog bisera i naravno ukoliko vam se svidio ovaj video, ostavite like i eventualno ukoliko ste novi pretplatite se na kanal. To je bilo to za ovaj video, do nekog narednog, pozdrav svima.